I gdje ste, braćo, i dobrodošli u novi klip. Braćo, danas jebi ga malo kasniji vlog, šta da vam radim. Ljudi, znači kasniji vlog zato što sam bio do škole, znači bukvalno od jutra do mraka, tako da jebi ga ljudi, šta da radim, nisam imao vremena kada snimam, nisam imao vremena kada izbacim. Tako da ovo, ne znam ni ja šta će pričam o vlogu, čisto da bude tu jedan vlog onako, nije special edition, nego je jebi ga, samo da bude to, razumijete. Tako da bukvalno ceo dan sam bio po školu i jebi ga ljudi, sad razmišljam nešto da jedem. Ne znam da ćemo snimati jer je hladno napolje, baš ono ima -5 braće, ako nema -5 ja ne znam braće, znači ne da je ledeno nego je ledeno, pazite koliko je sati. Evo sad su, ko se vidi, 15 do 7 braće. Znači sad su 15 do 7, stigao sam u stan i sad razmišljam nešto da idem da pravim da jedem. To je idem da kupim da jedem pošto nemam ništa u stanu i tako. Ovaj vlog vjerovatno neće trajati toliko dugo, trajat će jedno možda, da se nadamo jedno, možda 5 minuta ono. Možda malo duže, vidjet ću kad stignem kući i da, ja se izvinjavam isto što kasni vlog, ono će tek izađe oko. Dobro, vi kad gledate ono, izašao je tek oko 10-11, ne znam kad ću stignuti stvarno. I onda jebi ga. Čudne se stvari dešavaju, braće, razumete? Još samo fali sneg napolje da bude haoš, bratu, haoš. Inače, Džabula sad nije u ovom vlogu, samo da se zna, samo sam ja tu. Tako da, braće, baci like, šup, znači like, subscribe i share i vidimo se malo kasnije, ćao. Da ljudi, mogu vam pokazati moju nargilu, kao što vidite, nisam je davno upalio, ali braće, bit će, znači, nećemo sad u ovom vlogu, ali nekom, brate, naravno klipu upalit ćemo, imam tu i neke ukuse, braću, i žar, tako da bit će vjerojatno neki nargila vlog, tako da jebi ga, znači moramo li to. Inače ljudi, znači, kosa mi u kurcu, evo te, nisi se šišao davno, nisi se šišao na 2 nedelje možda, tako da mi baš porastao, znači. A sad kad bi išao bez kačketa, ono je bilo užas, ne daj Bože. Pazite ovo, previše veliko. Razmišljam da se brijem ovo skroz, nemam pojma. Vidjet ću nešto da radim, da namestim malo. Ali jebi ga. Neće. Stvari evo. Uspio sam malo. Sad je malo bolje, a? Sad braće nije toliko loše. Može da prođe i bez šišanja. Najjače. Tako da ljudi, čujemo se malo kasnije. Znači, bukvalno braćo, već me jede cringe kad snimam ovaj. Jebi ga ljudi, znači ono. Kad nemate šta raditi, kad zakasnite sa snimanjem, ono, jede vas cringe posle, razumete? Jebi ga. Ljudi, ne znam da li se nešto vidi na kameri, ali znate koliko je hladno, znači ima -5, -6, jebem li ga, brate. Hladno je, ubija, braćo, verujte mi. Pazite ovo, ne znam da se vidi dim kad do ovog, znači. Jebi ga ljudi, baš je zima, brate. Ovo nisam očekivao iskreno. Dobro što ima da ne očekujem, jebote, decembar je, naravno da će da bude hladno, vidimo, tako. Tako da, braćo, pišite u komentarima kakvi biste, a ne, ozbiljno sad napišite u komentarima kakvi biste klipove volili od januara tamo da gledate. Pošto vidim da ovaj vlogmas mi nešto ne prolazi i vjerovatno ću prestati da snimam vlogmas, to jest ne prestati, završit ću vlogmas i ono i gledat ću da ne snimam više vlogove, pošto mi ne prolaze toliko jako, pa ću vjerojatno da snimam neke prankove i reakcije, tako. Vidjet ćemo u stvari šta će prođe i klipovi neće budu više 10 minuta, nego napravit ćemo nešto da budu 3 minuta, 4 minuta maks, znači maks 4 minuta da budu klipovi. Pošto gledanost ne ide preko 3 minuta i zbog toga najviše. Tako da, braćo, smrze mi se ruke, vidimo se malo kasnije, ćao. I evo me ljudi, upravo sam stigao malo kući, braćo, stigao sam kući. Upalio sam sada komp i sada ne znam, braćo, vjerovatno ići ću da editujem ovaj video, jer nije dugačak, daj Bože ima 3 minuta, ali ljudi, mislim da ću bolje snimati ovako od 3 minuta vlogove, pošto razmišljao sam baš, to će više da se gleda nego kad bi snimao 10 minuta. Proći snimam sad, znači snimao sam evo 20 dana 10 minuta,
nije nešto prošlo, a sad ću da probam da snimam narednih 20 do mjesec dana da bude po 3 minuta. Ako ide, ako ne ide, onda ću probamo 5, pa znate sve tako i da vidimo šta će najbolje da prođe, tako da, braćo. Budite ukoliko koristite HoneyGain, koristite moj kod, imate na TikToku linku da zarađujete pare. Imate i klik na YouTube o HoneyGainu isto. Tako da, sad sam upalio komp, idem da vidim šta ima novo i da editujem klip i da ga izbacim. Tako da, vidimo se malo kasnije. O, GG ljudi, pazite ovo. 39.580 subscriber, Peggy, evo kako ide ovo, 4.3 proraste, znači prosječno trajanje gledanja, 1.43, 200 pregleda, znači idu klipovi, braćo, idu samo, i ovako, razumete, uskoro najjači kontent, ljudi, i naravno, tu je i mikrofon koji sam ga uzeo, a ga uopšte ne koristim jer nemam adapter, braćo, da ga ubacim u kameru, što je mnogo zajebano. Slušajte tastaturu, braćo. Znači, braćo, full mechanical. Nije loše, braćo, nije loše. Što je najgore, ljudi, na social bedu smo propali, braćo, pozivo sve ide na dole, znači 73%, braćo. Ovdje ide za koliko? Za 64% je bote. Mnogo slavo, braćo, moramo ovo nekako da uradimo da bude bolje. Šta kaže za koliko će stignemo na... Za 2 mjeseca kaže će stignemo na 54.000 suba, a na 100.000 za 6 mjeseci. Da je to tačno, nikad se ne zna, možda jeste, možda nije. Za 5 godina 2.600.000, važi brate. Muđe 2, znači. Tako da ljudi, ako ste uživali u ovom kratkom video zapisu, obavezno stavite like, subscribe i share. Mi se, braće, vidimo u drugom nekom klipu, a od tada veliki pozdrav.